Ljiljana Kuzmanović Stevanović iz Beograda. Finansirala sam 2 godine, fortunajte. Ja sam završila fakultet kriminalistiku i fakultet bezbednosti. Radila sam u Ministarstvu unutrašnjih poslova 15 godina. Ja sam jedna interesantna žena, komunikativna, zabavna. Uvijek sam nekako bila kao medijski propraćena, poznata, a u stvari nepoznata. Ja ne moram da glumim, da budem samo mesam. Kad me neko iznervira, izabirao me, planem, u sekundi planem, onda se pokajem, postoje lajk. Ne volim da je neko dira moje stvari. Uvek sam ovakva, uvek cijel život sam ovakva. Pa ja imam u ormaru u stvari od 5000 eura i od 8 eura. Nekad sam gledala, pa sam sam smanjila kriterijum, mora da ima i fakultet. Sad gledamo ove druge stvari, moji. Verenik je Amerikanac, pravi Amerikanac, i onda će Amerikanci da gledaju. Svi su mi rekli da sam budala. Šta mi to trebalo? Što ne bi probala? Jedan je život, treba sve probati. Mene samo može da uplaši higijena.